Dobar dan, da li je to starački dom? Jeste, izvolite. Da li imate puno deka i baka kod vas tu? Imamo. A da li bi neko od njih možda hteo da pomogne meni i mojoj maloj sestri? A u kom smislu da vam pomogne? Sad ću da vam objasnim. Ja imam 12 godina, a moja sestra ima 5 i mi smo sami po ceo dan zato što mama po ceo dan rade, pa nam treba neko da nam preko telefona ispriča mojoj sestri bajku pred spavanje. A koju bajku da vam ispriča? Pa neku koju oni vole. Mogu ja da vam donesem knjigu? Da nam donesete knjigu, a koju vi bajku volite? Pinokio. Još? Tri praseta. Samo to? Pa moja sestra voli Pepeljugu i te princeze. A Snežanu ne voli? Pa voli i nju. Pa jel imate vi nekoga ko voli da priča inače? Imamo, imamo naravno. Bar nekoliko dana, dok se ne vrate ovi moji sa službenog puta. Ti reče da su na poslu do kasno. Mama i tata su na poslu, ali dede je na službenom putu. A gde je baka? Sa njim. A sestra je navikla i sada ne znamo šta da radimo da prespojimo ovih 5 dana. Pa onda ćemo naći neku baku i deku pa ćemo vam poslati. Jel oni lepo čitaju? Lepo, lepo. Ja sam tu blizu pa sam mislio da se mi dogovorimo oko plaćanja. A, ma ne treba platiti ništa. Naše baki i deke su vrlo humane i oni vole da se druže sa decom. A jel znaju možda matematiku? Znaju, znaju. Pa da meni urade domaći zadatke. Pa ne mogu da ti urade domaći zadatak, mogu samo da ti pomognu da ti sam uradiš. Aha, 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 aha. Marko. Prijatelj malog Marka na Radiju S. Stobi Flips, vitaminka za sve generacije koje rastu sa nama.